Dragi prijatelji, u ovom videu ću vam pokazati kako da skinete bilo koju muziku i da imate kao rington na vaš iPhone. Znači bilo koji iPhone da imate, kako da skinete bilo koji song da vam bude rington, znači da vam zvoni. To uopšte nije jednostavno, u stvari sve je jednostavno kada znate, ali i meni je bilo jako teško. Imam nekoliko načina, svi su jako komplikovani i sve mora da ide preko iTunes. Međutim, ovo je jedan način koji sam pronašla i koji ću da vam pokažem kako ćete vi jednostavno da skinete. Ja recimo obožavam najviše pesmu od Beyoncé, to je Say Yes, kada Bog kaže da, niko ne može da kaže ne. I poslušajte tu pesmu, mnogo je lepa, ja je mnogo volim i tako da imam tu pesmu na svom ringtonu. Neću smeti da vam puštam zbog copyrighta, zato što nije dozvoljeno na YouTube-u, međutim hoću vama da pokažem kako ćete vi da skinete jednostavno bilo koju muziku da imate kao rington. Ono što prvo treba da uradite, to je da odete na Apple Store, znači odete na Apple Store i napišite GarageBand. I evo ovako, tražite tu aplikaciju da skinete i onda, evo vidite, ja sam je skinula i imam je, to je najvažnije, znači skinite aplikaciju GarageBand. Kada imate tu aplikaciju, evo ja je imam i sada ću da vam pokažem kako, evo je ovde, vidite, i kada dođete tu, idete na ovo recording, kažete, pritisnite ovo, znači postoji način da vi sami snimite song kada pustite muziku, što sam ja uradila, i postoji drugi način, odete ovde, evo ovako, znači pritisnete ovaj deo i odete na ovu lupu, evo ovde, i ovde vidite imate svu muziku koja se nalazi na vašem iPhone-u i možete da izaberete bilo koji song, evo ovako, i stavite ga ovde, vidite, i evo, mislim ja nemam neku muziku i onu koju imam ne bih smela da pustim zbog, znači, copyrighta, ali vi izaberete bilo koju muziku, znači ovde na ovu ikonicu, tako što će da tražite muziku. Tu će da vam pokaže samo muziku, onu koju vi imate na svom telefonu. Međutim, i kada dođete ovde, vidite, pomerite, treba da bude najviše do 30 sekundi, ne može više da bude. Evo vidite. Onda odete ovde, pritisnete ovde i sačuvate to kao svoj song. Evo pritisnite opet, vidite, možete da preimenujete, da nazovete, evo ja ću da napišem ovde, nije bitno, samo da znamo, Luna. I kažete dan, ok, select, i onda kada ste selektovali song, onda ga sačuvate, vidite, sačuvate ga i ovde odete u ringtone, vidite ovde, i song se zove Luna
eksport. Pritisnite sada eksport. I evo, vidite kako se on čuva. Evo, sada je završeno. I kažete OK. Evo. Sada odete, izađete odatle i odete na vaš rington, odete na aplikaciju za vaš sound, znači rington, evo vidite, rington, i vidite da smo dobili ovde Luna. Evo vidite, piše. Evo ovde. I sada će telefon da zvoni tako kako ste vi, koju ste muziku izabrali. Eto, to je moja, ali ne smijem da je pustim mnogo. Tako da... Eto, to je način, znači najbolji način da na svom iPhone-u, bilo koji da imate, iPhone 5, 6, 7, 7 nema, jel? Da na najbolji i najbrži način, znači, dobijete muziku. Eto, toliko od mene, uživajte.